Danas radimo omlet od tikvica. Ja sam izrezala 2 manje tikvice, može jedna veća ako imate. Oprala sam ih i sad ih pržim na ulju. Kad budu napola gotove, onda ih treba zaliti jajima, dodati malo sira da to poveže. U jaja ćemo dodati malo sira. I sad ćemo zaliti tikvice. I poklopiti.